da je izvesno da smo mi sada u fazi kada je jako nizak intenzitet virusa. Ali nikako ni slučajno virus se nije izgubio, on je u populaciji. To nam dokazuje i konstantan pregled, broj pregleda u COVID ambulantama, znači bez obzira što veliki broj respiratornih, akutnih respiratornih infekcija, svakako da od tog broja pregleda koji je konstantan u zadnje 2-3 nedelje ne povećava se, to dokazuje da je nizak nivo intenziteta virusa, da je nizak intenzitet. Međutim, s obzirom da povremeno otkrijemo nekog pozitivnog, u zadnja dva dana, tri preključe je bilo dva pozitivna, jutros je stigao rezultat za još jedan. To je ono što otkrijemo. Sve vreme pričamo, kada pričamo o zaraznim bolestima, da mi registrujemo vrh ledenog brega. Pretpostavlja se uvek da dobar broj se ne javi lekaru i onaj koji se javi, dobar broj se i ne testira. Tako da samo pozitivni su vrh ledenog brega. Sve vreme to pričamo s obzirom da je manji broj testiranih. Mi ne možemo znati šta je COVID, šta je respiratorno. Međutim, dobri kliničari u opštoj praksi prepoznaju šta je perfrikcija, šta je faringitis, šta je tonzilitis, sinuzitis, s obzirom da dugogodišnje iskustvo kliničara nam pomaže da se izjasni da li je sumnja na COVID. I epidemiološki podatak, svakako. Da li ima u porodici još nekog ili na radnom mestu, i prosto kada bi se povećao broj, odnosno masovnije kad bi bilo testiranje, sigurno da bi imali i veći broj potvrđenih.